Zavike, danas sam tu za vas sa novim videom. Za početak se nadam da osvjetljenje kako tako ok, s obzirom da sam se ja tek sad setila da ovo snimim, a već je zašlo sunce, tako da koristim veštačko osvjetljenje, ali nadam se da će slika biti ok, odnosno svetla. Ono što sam htjela da danas snimam jeste neka varijanta Get Ready With Me. Ovaj video sam odlučila da snimim zato što mi se pre neki dan jako dopao make-up koji sam uradila i dosta vas mi je pisalo kada sam stavila ovaj sliku na Instagram da vam se dopada šta imam na usnama, šta sam to koristila i tako dalje. Pa sam odlučila eto da snimim neki opušten Get Ready With Me make-up video. Ovo je znači neka šminka koja je pogodna i za dan i za večer, sve zavisi od prilike, ali nešto prosto univerzalno što mislim da svakom lepo pristaje i da svako može da iznese. Prosto ako primećujete i ovo na mom prstu, stradao mi je prst, nokat, puku mi na pola, užasno me boli, tako da izvinite zbog ovog videa, ali šta da radim, takva je situacija. Uglavnom, da mnogo ne dužim, znači jedan opušten video kako se ja šminka. Da vam pokažem kako ja koristim Carly Baby paletu, zato što mislim da je stvarno sjajna i da zaslužuje ovaj prostor i dosta vas mi traži da više snimam neke make-up lookove, preko ajde sve da objedinim u ovaj video. Pa da počnemo. Znači idemo skroz od početka, ja nemam apsolutno ništa na licu, samo sam se umila. Prvo ću očistiti lice, trenutno koristim ovu CV micelarnu vodu. Nju sam uzela u Sloveniji i ostalo me ovako jako malo zato što mi je pala i prosula se. Jako sam tužna zbog toga jer mi se jako sviđa, mnogo lepo miriše. Znači stavljam na tufer i samo lagano prebrišem. Hidriram usne, trenutno koristim Labello SPF 30, cijelo leto ga koristim, prošlo i obožavam. Zatim hidriram lice, krema koju koristim kao dnevnu je ova Nivea Essentials dnevna krema koja ima SPF 15, lagana je, jako lepo miriše, da li ovdje možete vidjeti teksturu, on ima neku laganu gelastu teksturu, jako malo količina vam je potrebno, lepo hidrira, brzo supija i lagana je, to je ono što ja od krema i tražim. Kako mi je smiješno što mi je prsto oko stoje, ali šta da radim. Znači samo lagano nanesem, malo količinu stavljam, zato što stavljati primer i sve, pa sada ne bude toga svega previše. Ok, i malo sačekam da se to upije. Sljedeći proizvod koji nanosim je ovaj Sephorin primer, već sam ga pominjala, odličan je. Njega uzimam jako malo. Ovaj prst mi je bukvalno neupotrebljiv, da sam i da pritiskam nešto sa njim ne bude. Stavljam na nos, na čelo, malo na obraze i ove ovdje kao nazolabilne bore, zato što mi tu puca pudar često ovdje. I malo stavim i ispod očiju. I mi se to lepo poravna. Ovaj je za pore. Zadužen primer i jako lepo zagladi kožu. Na lagano silikonskoj je bazi, ali ja to volim. Mislim, ja volim takve primere. Nije onako laga nešto. E sad, što se tiče pudera, koristit ću, samo da vidim gdje je ruka, koristit ću Vichy Dermablend puder. Ja i ovaj puder imamo neki love-hate relationship od nas, u smislu nekad ga volim, nekad ga ne volim uopšte. Sviđa mi se što jako dobro prekriva, a lagan je nekako na koži, ali mi se ne sviđa što mi nekada, ako je dosta vruće, puca ovdje i nekako tokom dana krene da izgleda onako malo teško na licu, kao da imate masku. Jako je dobra stvarno, moj Nijansi 15 opal, malo mi je sad svetliji, ali nema veze, ali je, mislim, stvarno je super ovako, ali nekad ga baš i ne volim. Zavisi, vjerojatno, zavisi od stanja moje kože, ako je baš pretoplo, nije za ono baš najtoplije dane, ali dobro. I uzimam Real Techniques Beauty Blender, koji još nije reprezentativan, ali dobro. Ovaj puder je jako gust, ne znam da li vidite, ja jako malu količinu ovaj pudera koristim. Na kameri da se šminkam. I ovako ga nanesem. I znači, njega ne treba da tapkate, nego samo da ga razlačite sa beauty blendera. On se dobro stavlja prstima, ali ja ne volim prstima da se šminkam. Odnosno, konkretno puder da stavljam prstima.
Ne znam, vidite, ali sam imam baš jako prekrivnu moć. A malo količinu vam treba. I on je jako dobro za problematičnu kožu. Moja nije toliko problematična, ali sam gorela od želje da probam ovaj viši puder. Mi su ga toliko hvalili kad se pojavio, tek i ono, ne znam. Volim generalno viši kao brand i koji bi ih probam i to. Znaš, to je farmaceutski brand, pa kao ja sam sad to nešto sad. Njega samo razlučite i tako se sa beauty blenderom. Četkicom se meni ne dopada, mnogo treba da se radi da bi se lepo nanao. Mi se to baš i ne sviđa, ali ovako mi je okej. Okay. Ja malo gledala, malo u kameru, ne znam više nigde gledam, ali vada je okej. Okay. Evo vidite, malo mi je svetlija glava od ostatka tela, ali sredit ćemo to naknadno. Svakako on malčić se oksidira pa to dođe na svoje. Okej, okay. To je to što se tiče ove pudera. Prelazim na korektor. Koristim dva korektora, ova dva su mi najdraža, Maybellinov Fit Me i Vajkonov Liquid Concealer. Vajkonov nijansu pojma nemam, zato što je bila na kutija, na pakovanju ne piše, a Maybellinov je desetka. Prvo stavljam Maybellin ovako ispod. Ja imam katastrofa podočnjake uvek i zauvek, zato što mi je jako tanka tu koža i provide mi se stalno vene. Tako da to nije odme spavanja. Što sam pametna, ovako stavim paletu, ne vidite me. Koristim često ovaj deo beauty blendera. Za ispod oči, odnosno za podočnjake, taj deo mi se nekako baš sviđa. Za takav vid blendanja. I malčici stavljam na kapke. Znači, ništa posebno. Samo malo, eto, čisto da se tu nađe. Okay. I onda uzimam ovaj Vajkonov. I stavljam ovdje gdje su mi najtamniji podočnjaci i sad ovdje, ne znam li vidite na kameri, ovdje imam neke ostatke i neke dvije odvratne pupuljice. Pa da to malo sakrijem. Ne znam da li želite više ovakvih ono videa, mislim, ja barem nekako u mojoj glavi razmišljam, ono, ne radim sad ništa spektakularno drugačije da bi vam stalno ovakav video snimala, ali ako želite ovakav video pa kao neki Q&A ili nešto tako, slobodno pišite. Shvatam da na kameri izgledam, mislim, vidite kad se pomerim, da li mi skroz ok, dok sam ovako blizu izgledam jako bledo, ali stvarno nije tako. Svetlo krivo za to. Izjednačena sam potpuno. Ne bi baš da mi nešto faca bude mnogo bleda. Ok. Malčica, ovako samo ostatak, ne namasli to, ne volim ja nešto se pretrpujem sad sa proizvodima. Zatim to ćemo sve fiksirati, koristim MAC Select Sheer Pressed, 1cm 30, malo tamnije, onako, ajde molim te, za let je onako ok, ne znam da li biti, zove jako tamno na ovom svetlu, ali zapravo nije, i ovu Evelinovu četkicu. Idemo, i ne izgleda uopšte onako na koži mnogo teško. Izvinite za ovu paletu, stvarno ne znam šta mi je, uglavnom. Idemo dalje. Nemam sad neki posebno red, ali sad prvo šta sam dohvatila. Ovo je Kiko Bronzer Jelly Jungle u nijansi 01 Beach Store. Sviđa mi se što je ogroman i mnogo lepa boja. Nema uopšte šljokice, potpuno je mat i jako, kažem, lepa boja. Nije previše hladan, nije previše topo, jedino što se dosta trusi kad ovako idete četkom, pa onda ovako samo sa strane tapkam. Ko me prati duže zna da ja volim jednostavniju, laganiju šminku i da ne volim se pretrpavam. Ovo je ono ne za svaki dan jer obično nemam uvijeko vremena. Ali onako za neku malo posebniju priliku i kad imam nekih dodatnih 15-20 minuta da to malo, da se malo više posvetim tome. Naravno kad ja ovo radim sama, mnogo kraće traje nego ovako kada snimam. I onda uzimam ponovo ovu četku s kojom sam unosila puder i to samo lepo izblendam sve lepo da se stopi. Jer ja volim onako da je šminka
kažem, jednostavno da se to sve lepo slopi i da nije ništa napadno i upadljivo, a pa da izgleda lepo. Ok, mislim da je to to. Highlighter i rumenilo, ajde mogu sada staviti. Rumenilo koje najčešće koristim u posljednje vrijeme je ovo Bourjois Rose Mandarin 39. Obožavam ga zato što je prelepa neka neutralna boja, nešto između brown, breskvaste i mrvicu rozikaste ima u sebi. I iz ove Carly Piper palete uzimam ovaj ovdje highlighter, on mi je nekako nešto rozikasto, zlatkast, to jest nekako je nude i ja tako. Sljedeće što radim su obrve, uvek obrve uradim pre očiju, iz meni manje poznatog razloga. Koristim standardno L'Oreal-ov ovaj set za obrve, samo senku i Aurinu četkicu za obrve. I samo ih popunim, malo ću da se približim da me bolje vidite. Znači kako ja popunjam obrve? Pratim ovu donju liniju, ali ne skroz, znači ako mi obrve počinje ovdje, ja krećem odavde. I trudim se da ovo ovdje što više nekako izjednačim, bude malo simetričnije, pošto tu malo fali. Moje brve su jako različite jedno od druge, ali trudim se da to malo popravim. I ovdje ovako lagano spajam. I najveću koncentraciju proizvoda se trudim da imam ovdje na samom kraju brve. Zato što su mi tu dosta tanke i jednostavno te dvije obrve lakše kad je tamnije. I onda sa ostatkom, znači kad sam ovo popunila, prolazim ovdje lagano, mada ovdje imam dosta svojih vlačica, tako da samo gledam da to izjednačim i bukvalno malo šta mi još ostane. Idem ovdje napred. Vučem ovako liniju i ovdje stavljam ravno. Sad sa senkom je malo teže kao da vi iscrtavate dlačice, ali ja volim samo malo lakše da popunim i otprilike tako to izgleda. Nije najidealnije, ali bolje nego kad su ovi skroz prirodne. Ovako, malo samo dobri, samo višak. Tako mi je neki prirodan ovaj oblik obrva, a ova druga je priča za sebe. Ova druga mi je jako teško. E tako, nakon što sam popunila obrve, uzimam ovaj Essence of Gel, o kome sam pričala 300 puta do sada, i stavljam najviše, znači prvo stavljam na kraj obrve, i jedne i druge. Lepo začešlja, da malo boje i lepo ih učvrsti. Sad se malo umazala. Tako. I onda sa ostatkom začešljam prvo ovaj deo i tek na kraju idem na početak obrve, jer tako najbolje ispada, definitivno. Ne znam da li vidite. Ok, tako. Izgledam kao duh neki, ne znam zbog čega. To je zbog svetla, verovatno. Otko znam. Idemo na oči. Što se tiče očiju, koristim samo, samo Carly Piper paletu, kao što sam rekla da ću koristiti. Samo da primaknem četkice. I možemo da krenemo. Prvo počinjem sa miksujem dve boje. Jedna mi se kod ove palete ne sviđa što ne pišu nijanse. Prvo koristim ovu neku prijelaz, onako blago narandžasto. I nju stavljam, pošto su moje oči, imam dosta spuštene kapke, kao što vidite ovako kad zatvorim oko, tu se skoro ništa ni ne vidim. Tako da se trudim da što više idem sa ovom senkom, da taj kapak kao malo povećamo i s ovom. I to samo ovaj tu senku lagano blendam. Jako lepa pigmentacija ove palete, stvarno nije sad ono da padne tu nesvest čim je pipnete, ali se ne trusi uopšte puno i jako lepo se radi sa njom. To mi se baš sviđa i lepo dobijete pigmentaciju zaista. Ok. Sljedeće što koristim, pomešam ovo ovdje dvije nijanse. Ovo ovdje je neutralna brown skroz, a ovo ovdje je malo toplije. Te dve mešam. Ovo je Aurion četkica za blendanje koju ja apsolutno obožavam. To mi je najlepša četkica za blendanje ono ikada.
i nju stavljam ovdje tačno u pregib, znači ovdje mi je ova svetlija, a ovdje između stavljam ovo. Iako ova četkica deblja, prvo krećem sa tim nekim, da kažemo, laganijim blendanjem. Da ćemo posle malo preciznije. I malo spuštam oko dole. I onda se vratim na ovu prvu senku koju sam koristila i to sve još više isplendam. Idemo dalje. Zatim uzimam ovaj Real Techniques, samo da vidim kako se zove, Deluxe Crease Brush. I uzimam ovu ovdje brown, to je nešto između hladne i neke tople, više topla, onako najtamnija, i sa njom, da se primaknem, idem skroz ovdje. E sad, s ovom četkicom ja ovu senku samo tapkam na kapak, znači samo nanosim, kreiram onako malo oko dvije i na drugi. I onda se vratim ponovo sa ovom aurinom i lagano to sve izgledam. Bez dodavanja senke. Ispod. Aurine palete, ali ja obožavam. Ne znam iz kog razloga. I uzimam ovu ovdje najtamniju, pa malo nekako brownkasta, sipkasta. Ali samo malo da mi da tu tamniju malo definiciju. I sa njom idem ovako jako precizno, opet uvijek. Čisto malo dubinu. Ponovo uzimam ovu četkicu i ponovo onu najsvetliju boju sa početka. I to sve izblendam. Možda bude sad malo bolje, ne znam. Uglavnom, sljedeća stvar koju radim jeste, sad neću raditi onaj... Mada mogla bih, ipak ćemo da radim. Cut crease. Ja obožavam cut crease tehniku. Meni je ona osoba koja to izmislila i apsolutni bog. Pokušao naći korektor, zato se oko brzma. Kažem, meni je to stvarno fantastična tehnika i mislim da prelepo izgleda. Uzimam opet ovaj Vajkonov korektor. Malo ga stavim na ruku. Uzimam pljosnam tu četkicu. Na četkicu stavim korektor. Pokrepim ga u kapka, tačnije. Krećemo odavde i lepo u top kap. Ide malo iznad svog prirodnog luka kako bi učinila taj deo vizualno veći i da se nešto vidi. I sad nalizam ovo smažanje, baš malo. Uzimam drugče. Uzimam ovu Real Techniques, ovo je Base Shadow Brush. Idem u ovu najsvetliju senku, ovu nježnu. I nanosim senku lagano preko ovog korektora i tim ovako blendam, ovo lepo tapkavam. Da to ne izgleda tako neobjedno kao što je sad. To je to. I onda uzimam opet ovo. Brown, ako malo tamnije, on je isto ovu četkicu. I ovdje lagano, gdje je kraj ovog svjetlog dijela, da to izjednačimo. Znači, ovako tapkam ovu tamnu senku i onda opet uzmem svjetlu. I sad to radim s istom pritiskom da bi se to što bolje tako izmiksalo. I ovako, evo, mislim da vidim kako to otprilike izgleda. Zatim, uzimam drugi kraj ove aurine četkice, ovako jako malo precizna, i uzimam opet ovu brown i nju stavljam na donji kapak. I za kraj na vrh ove četkice uzimam ovaj highlighter, znači tu nijansu, i stavljam u gok. Samo tu neću prosto ovaj šljokici ovisi na kapku, nego samo ovdje u voka, da vizualno rastujemo u oči, da tako da kažemo, i da ovaj dan ovaj sjaj, prosto lepše sve to izgleda. I ovdje radim isto stvar, zato sam tu ovaj istavljala malo pre korektor.
da bi se više istakle te boje, da što više posvjetlim taj deo, jer je meni inače taj deo oka dosta, dosta taman. Valjda nešto vidite. Ja vam nervira što ovaj nema neko bolje svjetlo da vi to lepše možete vidjeti, ali dobro što je tu. To je to. I opet uzmem malo ovog highlightera i stavljam tik ispod obrve. Samo u ovom ovdje dijelu. To je to. Ovo ostalo je matte. Ok. Zatim stavimo eyeliner. Eyeliner koji koristim je ovaj Essence of Liquid Ink. Njega obožavam. I ako meni pitate, to je definitivno najbolji mogući eyeliner. Ću vam pokazati kako da je stavno. Znači, uvek obrišem višak, pošto dosta isjeće na ovoj četkici. I krećemo ovako. Znači, prvo, bada me vidite, primetit ću se. Znači, gledam da pratim donju liniju, odnosno liniju donjih trepavica i da radim tu produžetku. I ja krećem tako što povučem liniju. Prilike ovako vidite, ja sad tu imam više nekih linijica, to ćemo sve prekriti. I sred mog prpljenja iskazila mi se memorija. Uglavnom, vratit ću se. Znači, kako sam povukla tu liniju, ovako jako tanko uz samu liniju trepavice, idem skroz do ovog ovdje ugla. Moje oko je takvo da ja ne smem tu debelu liniju da povučem, jer ćem prosto zatvoriti ceo kapak i sve će biti samo eyeliner. I ovako vizualno izložite. Mislim, vidite koja razlika između ovog i ovog oka. E sad, onda ovo konektujem te dvije linije, točnije ih spojem i ispunim ovaj deo između. I onda ako želim da produžim ovaj liner, samo da dodam još malo ovo sušila. I onda samo to lagano produžim. Ovako, to je to. I to isto uradim i na drugom oku, s tim da uvek gledam ovako kad zatvorim i kad otvorim ovdje, meni je takav oblik oka da mi ovdje kao nešto malo fali, onda ja tu malo malo dodam prosto tu, tu mi bude najdeblja linija jer je opa, sve sam zaklonila. Jer je prosto takav moj oblik oka i ja moram prosto tako. I sad na kraju malo eyeliner pustim oko u donje trepavice. Samo ovako malo nekako mi tako izgleda cijel make-up lepši. I sad isto to uradim i na drugu. E sad, ako je neka večernja varijanta, ja ću staviti trepavice veštačke, a ako nije, onda ću samo maskaru. Što se tiče maskara, sad ću taj maskaru samo na donje trepavice. Koristit ću ovu Lancome Hypnose, ovo je malo pakovanje, ali ona mi je za donje trepavice odlična, jer ima ovakvu četkicu. Znači, ja samo stavim na donje i to stavim dosta. Mada imam dosta dugačku donje trepavice, ali volim da ih isteknem. Vidite kako odmah lepše se izgleda. Sad ću staviti veštačke trepavice samo zato što me dosta vas pita kako ih stavljam, na koji način. Jednostavno, mislim, meni uvek delovalo teško, ali je zapravo vrlo lako kad se samo izvežbate i kad mi prosto prođe kroz ruku. Ja uvek koristim pincetu, ovo ovdje minijaturno pinceta iz onog L'Orealovog seta, ona mi je tu pri ruci. I ova veštačke trepavice koje koristim, stavit ću vam link ispod sa kog su Instagram profila. Ja sam se nešto spakovala čudno. Ovako izgledaju. Dosta su onako dramatične, ali ja tako volim i mačkaste su. I ja sam ih isekla na krajevima zato što imam jako male kapke i jako su mi sitne oči. I onda kad stavim, meni bukvalno štrče trepavice, tako da svaki trepavice malo da poširam. I koristim Aurin Lipa za trepavice. Ja istisnem ovako malo lepka, malo više mi sad izašla, ne znam, na ruku. I onda ovako sa ovim dijelom nanesem na trepavicu. Trudite se, znači, na krajevima trepavice da to bude najviše ovako. I to radim na drugoj. Uvijek istisnem previše lepka, ali svakako lepak ne mogu ni da potrošim, tako da. Osušio bi se i bacila bi da nije neka grota. Tako. Znači, na ivicama je bitno da dosta stavite. I malčice, samo sačekam da se to sve prosuši. Skinem sa ruke.
I onda uzmemo pincetu, moja sad trenutno ova minijaturna, kao što rekoh, sad vidim. Kamen za kvalku. Malo mi je teško s ovim prstom, malo pincetom i ovako je uhodim po sredini. Uzmite ogledalo, pogledate, zatvorite oko, da ne vidite uopšte i gledam, trudim se da stavim trepice što bliže korenu mojih prirodnih, na sredinu. Onda pričestim kraj. Bukvalno kao da ih gurkate. I onda stavim ovaj vrh, koji je meni često najproblematičniji jer se odleplje. I onda od gore malo pričestim se. To je to kao što vidite. Pogledajte koja je razlika. Znači svaki make-up look je bila 10 puta bolje kad stavite veštačke trepavice. Mi ih ne nosim oko na svakodnevnoj bazi, ali uvek za snimanje ili za neki izlazak je neka tako posebnu priliku ih stavim jer totalno promeni izgled. Ako vam se vidi linija ili nešto hoćete da popravite, uvek možete da stavite eyeliner preko, ja to prosto ne volim. I jedina stvar koju ja volim da uradim jeste da sad spojim svoje sa prirodnim. Ja ne stavljam nikad maskaru pre veštačkih trepavica, zato što stvarno je lipak, zato što mislim da mi je ovaj, nekako ne mogu tako da stavim. Ja imam jako duge trepavice i tako mi još teže. Ovo je Sephorina maskara i samo malo ovako spojim svoje sa veštačkim. U principu je to to. E sad prelazimo na usne. Moja omiljena kombinacija za usne i dosta vas me pitalo, ovo je neka nova kombinacija koju sam otkrila. To su ove dve olovke. Prvo u pitanju je Golden Rose-ova olovka u nijansi 211, ovako tamnija brown i ovo je Flormarova 201. I znači sa ovom opcrtam usne. Ja imam jako malo usta, donja usna je nešto koja mi je jako mala i spuštena. Tako da se ja trudim sa malo to vizualno da dovedem u red. Ovako prokrećem dolo tanko. I ovde. Samo osjećam ovako malo deblje. Malo deblje i vizu. Pokušavam pričam i da stavim. I tu isto radim na gornji. Ok, znam da ovo sad izgleda jako čudno, ali bit će bolje vera. Ja da uzimam ovu Aurea, Flagmaru, izvinite, i ovo izmešam. Ublažam malo ivice, pošto mi ivice dosta tamne. Ovako prilike i onda uzimam Melted Latex u nijansi Peekaboo. To je tečni karmin koji ima dosta sjaja i meni se to sviđa zato što je jako pigmentovan tela kada imate sjaj na usnama. I njega stavljate na centar. Dojvice. I onda ostatak razlačim dok grubo uzem. Ma gornju usne mi jako čudan ovaj, tako da ćemo da zanemarimo. I u principu to je to. I za kraj samo napraskam Makeup Fix Plus, ovaj moj sa mirisom kokosa. Malo upije, da se to upije i ovako otprilike izgleda taj finalni makeup look. Otprilike to što sam ja koristila od proizvoda, pomerim ovako. Sve malo čudno što sam ovako stavila svetlo, ali mislim da lepše vidite highlighter i boje. I to otprilike... Apsumno. To otprilike tako izgleda.
nas ste živali u ovom videu, da je bilo interesantno, eto da gledate kako sam ja postigla ovaj make-up look i kako se generalno šminkam. Lajkujte ovaj video ako vam se dopao i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!